To je rezultat, kao što je rekao ste, posvećenosti pre svega naših radnika, naših inženjera, inženjera zaštite na radu koji se pre svega time bavi i nešto što obuhvata sve to prethodno, a to je standard, to je standard ISO 18001 koji je standard koji se bavi bezbednošću i zdravljem na radu. Mi smo taj standard uveli u praksu pre nekih 7-8 godina i postupamo po njemu. On podrazumeva da se proces rada, proces održavanja od samog starta, od same ideje pa sve do samog zatvaranja radnog naloga podvrgne stalnom preispitivanju i stalnom uvođenju novih mera u pogledu zaštite na radu. Na šta se to konkretno odnosi? Znači, kada se pokrene neki zahtev za izvođenje radova, nakon pripreme od strane inženjera koji taj radni nalog obrade u tehničkom i tehnološkom smislu, on odlazi kod inženjera zaštite na radu. Da skratim u tom pogledu priču, radni nalog i radovi predviđeni po njemu ne mogu da otpočnu sa radom dok god inženjer zaštite na radu ne da svoj amin, odnosno ne čekira neku aplikaciju kod sebe i poslovođa koji treba da izvede radove ne dobije od njega adekvatnu dozvolu, odnosno adekvatnu papirologiju koja sve to treba da prati. Pri čemu se ne zaustavlja na tome, to je ono što rekao malo pre, stalno preispitivanje. Dakle, kada se krene sa radovima, inženjer zaštite na radu 5 minuta pre polaska radnika na rad zajedno sa onim koji je ovlašćen da vodi te radove ima određeni informativni razgovor. Znači, možda se je u međuvremenu od trenutka pripreme radnog naloga do trenutka kada je došlo vreme za samo egzekuciju, za samo izvođenje radova, možda se nešto promenilo. Radnik to ne može da zna, to može da zna inženjer zaštite na radu i inženjer koji vodi opremu na kojoj će se radovi i izvoditi. Upravo iz tog razloga se radi informisanje radnika. Inženjer zaštite na radu može da krene sa njima i na sam posao, zavisno od toga koliko je težina i koliko je komplikovan posao i koliko zahteva različitih ekipa u jednom momentu. Dakle, to ne mora da budu samo elektro, mašinski ili građevinski radovi. Često se desi da je to neka od kombinacija sva tri vida održavanja. Takođe, u samom izvođenju radova inženjer zaštite na radu može da interveniše, a na kraju se on mora da verifikuje ono što je urađeno, kao i inženjer koji vodi tu opremu, da kaže da li je došlo do generisanja nekog otpada, to je već u skladu sa nekim drugim standardima, ali ako se vratimo na standard o zaštiti na radu, da verifikuje da je sve proteklo onako kako treba. Tek onda radni nalog ide na zatvaranje. Da li ste bili možda u prilici da zbog nepoštovanja propisa i dogovora izreknete i neke kazne radnicima? Na sreću ja nisam, zaista se to poštuje na pravi način i mislim da će tako i biti i u buduće, jer naši radnici su shvatili, pre svega jako je bitno da ljudi sami shvate značaj bezbednosti i zdravlja na radu, da to nije samo slovo na papiru koje pišemo da bismo ispoštovali neke procedure i te neke standarde i da bismo ih stavili na zidove i ukitili se njima, ne, to je upravo zbog njih. Znači, celokupna filozofija zaštite na radu je bazirana na samom radniku, na onome što on radi, da bezbedno dođe na posao, da radi ono što treba da radi i zašto treba da dobije platu i da takođe bezbedno i ode se posao. Često angažujete ljude koji nisu profesionalci, mislim recimo na radnike sezonske, kao sada kada je remont, prekomladinske zadruge, da li se i oni uvode u red? Naravno, znači prekomladinske zadruge, recimo imamo 10-15 izvršioca u toku remonta, zavisi od toga kakvi su radovi. Onog dana kada dođu na posao, prvo što urade, jave se inženjeru zaštite na radu, obavi se obuka, pa tek onda zaduže opremu, zaštitnu opremu, pa tek onda prionu poslu.
Takođe, ista je stvar i sa izvođačima koje imamo sa strane. Pre izvesnog vremena je uvedena i praksa da se pored ugovora, kada se vrše neke usluge ili kada se izvode neki radovi, da se pored ugovora paralelno sa njim, zajedno sa njim potpisuje i nešto što se zove sporazum o bezbednosti na radu. Tim sporazumom se obavezuje kako izvršioc, tako i mi kao naručioc da ćemo sprovoditi sve mere zaštite na radu kako ne bi došlo do bilo kakvog povređivanja.